Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Moga kraja, svojevrsna gastroavantura, uverit će vas da je zaista tako. Sedam novih dama spremna je za još jednu ukusnu i zabavnu kulinarsku avanturu. Na proputovanju kroz Srbiju prva stanica biće im Kamena Gora, selo neobične lepote, smešteno na padinama istoimene planine. U blizini Prijepolja, u jednom zaista bajkovitom ambijentu, novu sezonu Kuhinje moga kraja otvara Jasmina Simović. Vedra i šarmantna, ova dama već duže od dve decenije živi u ovom selu na obroncima planine koja je kao predeo izuzetnih prirodnih odlika pod zaštitom države. Ovaj raj za istinske zaljubljenike u prirodu krije i mnoge zanimljive priče iz prošlosti. Koliko je ovaj kraj prelep pokazuje i to da imamo na Kamenoj gori Sveti Bor ispod tog drveta, pošto je staro preko 500 i nešto godina. Ranije kad selo nije imalo crkvu, su se meštani okupljali, raznorazne obrede obavljali. To im je bilo kao crkva, bukvalno, i zato ga i zovu sad Sveti Bor. Nije onda ni čudo što su svi meštani, kao i Jasmina, baš ponosni na svoj kraj. Samim tim što sam ja ovde već 25 godina, znači da je stvarno lepo. Ne sumnjamo. Ipak, Jasminina životna priča počela je u Zaječaru, gradu u kome je rođena i odrasla. Iako detinjstvo pamti kao lepo, ne krije da joj je razvod roditelja do koga je došlo u to vreme izuzetno teško pao. Bila sam osnovna škola, onda sam ostala sa majkom. Majka se je poprilično trudila da nadomesti sve te nedostatke, tako da u principu i zadovoljna sam. Nakon osnovne, ona je upisala srednju ekonomsku školu, a svaki slobodan trenutak provodila je planinareći, što joj je od malena, kaže, bila velika strast. Na jednoj od tih avantura je i upoznala, kako se ubrzo ispostavilo, čoveka svog života. Ljubav prema planinarenju me je dovela do sadašnjeg supruga. Poznali smo se na Grzi, zavolili na borskom stolu, verili na suvoj planini na Tremu i evo sad živimo u jednoj prelepoj planini Kamenoj gori. I tako, planina nas je spojila. Spojila i učvrstila njihovu ljubav, koja je, po Goranovim rečima, planula na prvi pogled. Ono što mi je najviše i privuklo pažnju je njen upravo vedri duh. Mogu slobodno reći da me fascinirao njen osmeh. Uvek nasmejana, Jasmina je tako u svom planinaru pronašla i najveći oslonac u životu. Pa nije čudo što je posle toliko godina skladnog braka on pun hvale za svoju dragu.
žena koja ume da se prilagodi svakoj situaciji i svega da izvuče pozitivno, jedan veliki optimista u životu. Večiti optimista, Jasna se kao u Gorana isto tako na prvi pogled zaljubila i u njegovu dedovinu. Pa su tada mladi supružnici, upravo na njenu inicijativu, odlučili da gradski život zamene mirom Kamene Gore. Želili smo širinu, želili smo prostor i nedugo zatim počeli smo da pravimo svoj kutak na Kamenoj Gori. Tad su svi hteli na zapad, ja sam iz istočne Srbije došla u zapadnu i eto sad se malo na taj račun šalimo da mi je to najveći uspeh. A i bez šale. Simovići su na ovoj planinskoj lepotici zaista napravili pravu oazu za sebe i svoje naslednike. Kćerku Janu i malo starijeg Strahinju, koji je kao prvenac posebno vezan za Jasminu. Mamu bih opisao kao najbolju mamu na svetu. Opisana kao najbolja, mama je sa razlogom ponosna na svoje mezimce, koje su ona i njen suprug već uveliko izveli na pravi put. Jako su dobra deca, on je završio visoku hotelijersku, ona završava inženjerin zaštitu životne sredine. Uglavnom su tu u tim vodama u kojima smo i suprug i ja. Supružnici su u vodama seoskog turizma, kojima uspešno plivaju skoro od samog dolaska ovde, što i nije neobično budući da su oboje sportskog duha, pa su sve prilagodili onima koji takođe uživaju u istraživanju planine i prirodnih lepota kojima ovaj kraj zaista obiluje. Sa svojim planinarskim klubom mi smo i začetnici splavarenja na Limu. 2000 godina je znači bila godina po meni kada smo pokrenuli neku istoriju, što se kaže. Simovići su potom malo po malo renovirali staru brvnaru Goranovog dede, a onda odlučili da sagrade još pet kućeraka autentičnih za ovaj kraj. Ranije su čobani, kad su čuvali stoku, i morali imaju taj kućerak na saonama. Dok su čuvali ovce, noću spavali u tom kućerku da ne bi došao vuk, da ne bi napravio štetu u stadu. I mi smo došli na ideju da veće površine bude taj kućerak, da može dvoje da spava. I mogu vam reći sad, turisti kad dođu, niko neće u Brnovo da spava, svi hoće da probaju kako se spava u kućerku. Zanimljivo. Kao i Jasnin, kako sama kaže, svojevrsni hobi. Ja sam veliki ljubitelj pečuraka, u stvari ne ljubitelj, zaluđenik. Od početka juna meseca kad krenu pečurke ovde, pa do kasne jeseni, znači non stop su pečurke. Ali potraga za tim pečurkama nije baš uvek jednostavna. A izgleda, pokazalo se, može da bude i stresna, pa se domaćica trudi da tu rabotu obavi u društvu. Ranije sam išla sama. Ej, sad, pošto sam imala bliski susret sa divljim svinjama, evo tad nađem uvek neku žrtvu da ide sa mnom. Ta žrtva neretko bude neko od njenih ukućana. Pošto Jana studira u prestonici i uglavnom dolazi samo vikendom, najčešće je to Strahinja, mada ni njegov tata ne beži od toga. God imamo slobodno vreme, prošetamo, pomognemo joj u potrazi za pečurkama i za ostalim šumskim plodovima. Pošto žive na više od 1000 metara nadmorske visine, okruženi šumom, Simovićima su raznorazne voćke, kao i lekovite trave, zaista na dohvat ruke. Pa nije neobično što ih domaćica redovno koristi i u kuhinji. Berem čajeve, šumske jagode, šumske maline, divlje borovnice, sve te šumske plodove skupljam. Skuplja i pravi od njih najraznovrsnije delikatese. A pored slatka i džemova, tu su i domaći sokovi. Sok koji ja najviše volim je sok od divljih kupina, pa ćemo ga sad i napraviti. Da vidimo. U staklenu bocu ubacimo kupine, ne nešto puno, malo manje od pola flaše. Prelije se vrelom vodom i šećerom. I to je to. Jednostavno, zdravo i ukusno. Evo, sve je spremno, sad zatvaramo, stoji jedan dan i sutra je već spremno za upotrebu. Jasmina danas važi za vrsnu domaćicu, ali njen suprug priznaje da u prvim godinama braka uopšte nije bilo tako. Volim da se našalim, da kažem, kad sam joj ženio, znala je da obari višle, da otvori konzervu i da isprži jaje. Stvarno mogu slobodno reći da je stasala u jednu jako dobru domaćicu. Kad sam se oženio, imao sam 67 kilograma, sad sam tu na nekih 90 kilograma. To je znači i pokazatelj da stvarno ukusno zna da pripremi jelo ovog kraja. A ovaj se kraj i tekako diči ukusnim gurmanlucima. Kuhinja ovog kraja je lepa i raznovrsna. Tu možemo da ubrojimo češke, teletinu na pari, gulaš kako od raznoraznih vrsta mesa, tako i od pečuraka, helj dopite, pite sukače, pite potrpače, uštipci, domaći sir, domaći džem i to je uglavnom to.
Sigurno je da će se i danas neki od tih specijaliteta naći na Jasninoj trpezi. A domaćica je jednako vična i pripremi slatkiša koje njeni momci naročito vole. Što se tiče slatkiša, ne biraju. Vole sve slatko. Najviše volim da mi majka sprema domaće baklave, urmašice i tulumbe. Zanimljivo. A upravo je to Strahinji najviše i nedostajalo dok je živeo u prestonici. Za vreme studiranja u Beogradu jedva sam čekao da se vratim u svoj rodni kraj zbog majkine kuhinje koja je ujedno i najbolja kuhinja. Mama jeste šef kuhinje, ali kada je potrebno, u pomoć priskaču i svi ostali. Ko šta stigne kad mi treba, ko kad je slobodan, svi pomažu. Pomažem uvek, ali se ona dere pa nas izbaci iz kuhinje. Eto, nema šale sa domaćicom koja se za ovaj serijal prijavila. Ne samo zbog kuhinje, nego prosto da se vidi i lepota ovog kraja, kako Prijepolja, tako i šire okoline, jer stvarno ima prelepih mesta. Ima, naravno. Prva domaćica ove sezone je spremna, a sada već i pomalo nestrpljiva da krene u ovu gastronomsku avanturu. Jedva čekam da krenemo na putovanje, da upoznam i nove drugarice, da se sklope neka nova prijateljstva, naravno, i jedva čekam da probam i kuhinje drugih krajeva. Jasmina će na put sledeće nedelje, a danas će kao prva domaćica ona ugostiti svoje nove prijateljice koje uskoro stižu. Pred kućom Simovića je sve spremno za doček. Domaćini raspoloženi, a na zanimljivo postavljenom stolu dobrodošlice raznorazne đakonije. Tu su sirevi više vrsta, slane torte i rolati, slana peciva i pitice, ozbiljan izbor raznoraznih mezetluka i naravno neizostavni slatkiši. Od princes krofni preko oblandi do šamrolni. A spremno je naravno i osveženje za gošće koje upravo stižu. Učesnice ove sezone Kuhinje moga kraja su Ivana Ilić iz sela Gunjaci, Danica Pavlović iz Kotražja, iz Crepa je Gorica Kosovac, Gordana Dukanac iz Trešnjevice, iz Velike Ivanče Branka Janković i iz sela Stapar Slobodanka Spasojević. Već na prvi pogled oduševljene ovim planinskim krajolikom, dame zvucima frule pozdravlja prijatelj Simovića, Luka Vidaković. On je pesmom Čobanska šetnja, autentičnom za ovaj kraj, odmah pridobio simpatije gošći koje su ga sa osmehom slušale. Doček je bio fenomenalan, posebno me oduševio frulaš kad smo došli. Mladi je momak, a zna da svira frulu, prelepa mu je i nošnja. Opremljen kako dolikuje, simpatični Luka je svojim umećem zaista zadivio devojke, pa pošto im je odsvirao i kolo, zaslužio njihov gromki aplauz. Bravo. Frulaš je bio baš onako je super. Super, pa su devojke veselo produžile da pozdrave svoju prvu domaćicu. Drage moje, dobrodošle, ja sam Jasmina i danas ću biti vaša domaćica. Pored mene je i moj suprug, odnosno moja jača polovina i mi ćemo se danas potruditi da budemo dobri domaćini. Verujemo da će biti tako. Domaćini su bili savršeni, gostoprimljivi. Opušteni su, predivni su, lepo su nas dočekali, lepo su nas ugostili. Domaćini i domaćice su toliko opušteni ljudi, toliko divni, oduševili su me. Ovo na stolu su sve proizvodi i specijaliteti ovog kraja, pa vas molim da priđete i da se poslužite. Sad će. Domaćica se zaista potrudila, trpeza je zaista bila raznovrsna. Raznovrsna, pa su gošće složno prionule na raznorazne im ponuđene gurmanluke. Pršuta je preukusna. Mislim da je Sima glavni krivac za ovo, ako se ne varam. Nisam ja, svinjaj. Pa svinjaj. Šalim se. Preukusna je zaista. To domaći proizvod. Da, probala sam domaću pršutu i zaista mi se dopala. Poslužite se, probajte, imamo i sir sa borovnicom, sa tucanom ljutom. Ja ću probati sir. Ljuto pa ću probati. Slobodno. Kako goca, tako su i sve ostale poželele da provere ukus ovih neuobičajenih sireva. Je li ovaj sir ovči? Ne, kravlji. A kravlji? Ovaj? Sve kravlje. Probala sam kravlji sir koji je izuzetno lepog ukusa, drugačiji nego u mom kraju. Ja sam mislila čak da je to ovči sir, ali ne, to je kravlji sir. Ukusan je. Lep je. U mom kraju se ne radi ovako, mače budu deblje, kriščice i drugače, zato sam mislila da je ovči. Sve tanko. Prelep, preukusan. Je lepši za serviranje. Da, da, da.
Oni prave to tanko, ali ja volim da bude malo deblja kriška, ali mi je odličan sir. Ovaj sir s borovnicom je fantastičan. Nikad nisam probala prvi put, ali sam oduševljena. Posebno mi se dopao sir sa borovnicom. To nikad nisam probala i predivno je, fantastično. Sirevi su svi do jednog zaslužili pohvale, ali ni ostali specijaliteti nisu prošli bez komplimenata. I ja sam probala pitu, pita je preukusna. Pita je sa spanaćem i sirom. To je sukrča pita, ono razlači se na stolu. Domaće kore. Domaće kore, tako je. Primetila sam. Najviše od svega volim te pite domaće. Pite sa spanaćem i sirom je jako ukusna. A uz ukusne zalogaje, dobro dođe i osveženje kojem je Sima poslužio raspoložene gošće. Sada bi već, reklo bi se, mogle da pređu na slatkiše. Samo rolne su vam preukusne. Hvala. Lepe. Oblanda sa činjen. To je domaća, ona starinska oblanda. Salvom. Sa orasima. A sa orasima. Probala sam starinski kolač oblanda sa orasima, koja je jako ukusna. Poslastice sve zaista deluju primamljivo. Pa su se devojke potrudile da nagrade jasnim trud i probale od svega pomalo. Kolač od malina je baš onako ekstra napravljen. Slatkiša mi se posebno dopala pita s višnjama i sve ostalo je bilo prelepo. Drage moje, kako vam se sviđa ovo što ste do sad videli kroz putovanje do Kamene gore? Je li bilo lepo? Yes, prelepo. Rečima se ne može opisati, ovo se treba samo videti. E, znači trebate da vidite i lepote ovog našeg kraja. Tu je sa nama i naš dobar prijatelj Petar Vasiljević, inače direktor turističke organizacije, koji će vas danas povesti u obilazak našeg kraja. Dobar dan, drage dame. Ja sam za vas organizovao jedan jako zanimljiv izlet i sada bih predložio da pođemo zajedno svi u tu avanturu. Naravno, može. Gošće su, evo, spremne. Odložile su tanjire, srdačno pozdravile ljubazne domaćine i pošle za Petrom. One će na prvi izlet ove sezone, a domaćicu naravno čeka priprema ručka, pa je tu i pomoćnica. Ovo je moja drugarica Goca i ona će biti danas moj pomoćnik u kuhinji. Šta ćemo prvo? Pripremat ćemo češke za predjelo. Ovaj kraj je prepoznatljiv po ovom jelu. Možda malo zaboravljeno jelo jer dugo se priprema. God se to priprema na drugačiji način, malo teži, a ja sam to malo pojednostavila. Pa ćemo da menjamo iskustva sad u toku pripreme. Od namirnica za ovo predjelo nam je potrebno ulje ili margarin. Ja sam se odlučila za margarin. Onda trebalo bi kao cela kokoška ili pile, međutim ja stavljam belo meso i otkostim batake da bi priprema bila jednostavnija. I potrebno nam je geršla i so. Inače, geršla je oljušteni ječam. Pa da krenemo. Goco, može margarin? Zvali. Dobro podmažemo deblji sloj margarina. Svuda po loncu. Ređamo meso, malo belog mesa, malo bataka. Bitno je da se meso na dnu stavi. Jasno, piletina otkošćena ode na dno. Goco, dodaj mi so. Evo soli. Dve kašičice. Dodaj geršlu. Geršlu je poželjno ako hoćeš da se manje kuva. 2-3 sata pre kuvanja, može i više. Potopi se u toplu vodu da bi malo nabubrila i da bi proces bio jednostavniji, da bi se brže skuvalo. Vredna domaćica je tako i uradila. E, kad smo to završili, nalije se vodom, poklopimo i stavimo da se krčka na laganoj vatri bez mešanja. Kad proključa, smanji se na minimum i tako se krčka par sati. Sve jasno. Pa su drugarice tako sa predjelom završile. Gošće predvođene Petrom obilazak ovog po mnogo čemu zanimljivog kraja započinju posetom jednoj od najznačajnijih srpskih svetinja, smeštenoj nedaleko od Prijepolja. Drage dame, dobrodošli u manastir Mileševu. Ovo je jedan od naših najpoznatijih manastira iz 13. veka i osnovan je od strane svetog kralja Vladislava iz Loze Nemanjića. Mileševa kao nepokretno kulturno dobro predstavlja spomenik kulture od izuzetnog značaja, a u vreme svog nastanka manastir je imao svoju školu, kao i štampariju, što je za to vreme bila prava retkost. Drage dame, ovo je monahinja Paraskeva iz sestrinstva manastira Mileševa i ona će nam danas dati malo više informacija o samom manastiru. Pomaže Bog i dobrodošli. Manastir Mileševo gradio je
kralj Vladislav kao princ dečak po savjetu svog strica Svetog Save i ovdje je prikazan na aktitorskoj kompoziciji gdje je drži Mileševu u ruci, a ono što je bitno, stjecajem okolnosti, zadnji kralj kojeg je Sveti Sava krunisao pre nego je otišao u Svetu zemlju. Mileševa je građena od 1219. do 1235. Prostor u kom se nalazimo je grobna crkva kralja Vladislava, a budući da je bio kralj u povratku, Sveti Sava je usnuo u Bugarskoj, gradio mu je pripratu kao grobnu crkvu Svetog Save, tako da Mileševa jedno duže vrijeme, skoro 360 godina, sa moštima i Svetog kralja Vladislava i Svetog Save do 1594. kad je po predanju odnešen u Beograd i spaljen na Vračaru. Ovdje je sačuvana njegova leva šaka i ona je iznešena i stoji ispred ikonostasa. Možete da ju cjelivate da uzmete blagoslov Svetog Save. Crkva je oslikavana u dva navrata, u 13. i u 16. veku, a budući da je bila bez krova u kontinuitetu 175 godina, 1863. godine rušen je ovaj zid i rušenjem zida se otkriva Beli anđeo. Beli anđeo je freskar od koje dolazi ceo svet da obilje Mileševu, a Beli anđeo je arhangel Gavrilo koji sjedi na velikom kamenu odvaljenom od groba i pokazuje ženama mirornosicama da je grob prazan, da je Gospod vaskrsao. Svojim vaskrsenjem on je pobedio smrt i svima nama dao spasenje ako mi to želimo. Nikoga ne prisiljava, a daje nam šansu jer nam daje na znanje da postoji put spasenja i to je u stvari i poruka Belog anđela. To je freska 1963. godine proglašena u Parizu na svjetskoj izložbi fresaka kao najlepša 13. veka. Pored nadaleko čuvenog Belog anđela, jednaku pažnju i poštovanje uživaju i druga ovdašnja remek-dela, srednjevekovne umetnosti poput Bogorodice iz Blagovesti i ktitorska kompozicija sa portretom kralja Vladislava. Beli anđeo, Bogorodica i Blagoveštenje su zaista ostavili jak utisak. Ono što je bitno, to su mošti Svetog kralja Vladislava i dalje. Ovdje u Kivotu su mošti Svetog Nestora Mileševskog i još ima dosta čestica svetitelja koje smo dobili u međuvremenu i ruka Svetog Save koja je ovdje gore izložena od Vaskrsa do kraja oktobra je otvorena, može da se vidi. U priprati samoj imamo lozu Nemanjića, onih Nemanjića koji su bili živi kad je građena Mileševa, izuzev Stefana Nemanje koji je otišao neki 20 godina ranije. Sveti Sava je oslikan za života, Stefan Provenčani, brat kojeg je on prvo krunisao, i Radoslava i Vladislava, to su tri kralja koji Sveti Sava krunisao u Žiči. A ovdje je krunisan samo Tvrtko Kotromanić 1377. kao kralj Bosne i Srbije, kao jedini kralj koji je krunisan u Mileševi, a on je daljni srodnik Uroša Sopoćanskog, četvrtog sina Stefana Prvovenčanog, brata Svetog kralja Vladislava. Pažljivo slušajući Mati Paraskevu, dame su sa puno pijeteta razgledale crkvu, čiji živopis spada među reprezentativna dela evropskog slikarstva 13. veka, ne krijući veliko zadovoljstvo svime što su u prilici da čuju i vide. Mogu reći da sam impresionirana. U ovom manastiru sam osjetila neki duševni mir, nekakvo olakšanje. Zadivljene dame nastavljaju šetnju ovim zaista impozantnim manastirskim kompleksom. U kuhinji Simovića, Jasmina i njena pomoćnica polako počinju sa pripremom glavnog jela. To je teletina na pari. Od sastojaka nam je potrebno meso. Najbolje plećka, but i rebra. Beli luk, crni luk, paprika, lovorov list, biber, mlevena paprika, suvi začin, majčina dušica i peršun. Još nešto? Sok od paradajza, malo belog vina i ulje. Sve je tu. Gocoti, secke, luk. Da li je ovo dovoljno? Jeste za prvi red. Ali pre crnog luka ređamo meso. Pa kad na dno poređamo prvu turu teletine, onda ćemo posoliti. Goco može malo suvog začina. Evo soli, nekoliko kašičica. Stiže i mešavina suvih začina. Onda stavljamo i mleveni biber. Posle njega i lovorov list, a potom i crvenu mlevenu papriku. Sad će i crni luk preko začinjenog mesa. Goco, možeš beli luk da mi iseckaš i papriku. Gde domaćica okom, pomoćnica skokom. Stiže beli luk, a sad će i paprika, krupnije sečena. Paprika da završimo prvi red. Po istom sistemu stiže i druga tura mesa. Još malo začina i preostalo povrće. Crni i beli luk i paprika. Sad se sve to lepo nalije uljem
pa se dodaje sok od paradajza. Potom nalijemo belim vinom. I kad sve to uradimo, stavljamo džak. Papirni. On će da posluži kao poklopac. Veže se kanapom i teletina sa povrćem može na vatru. Stavimo da se krčka, po zvuku se čuje kad provri, smanji se na minimalno i to se krčka par sati. Tako su dame u četiri ruke pripremile i ove rogove u magli, kako je Jasna odlučila da nazove svoje glavno jelo. Njene nove prijateljice još su u Mileševi, gde će obići manastirsku riznicu čija zbirka predstavlja svojevrsni spomenik životu srednjevekovne Srbije. Gošće dočekuje mati Tatjana. Pomaže Bog, dobrodošli u našu riznicu, to je naš mali muzej. Ovde se nalaze izuzetno vredne stvari. Jedan od jako bitnih eksponata jeste naš originalni kivot kralja Vladislava, koji je iz 13. veka. Da vas podsjetim samo da je on osnovao naš manastir 1219. godine. A odmah ovde nalaze se delovi originalnog kivota Svetog Save, takođe iz 13. veka. U ovom ovde delu se nalazi naš najstariji eksponat, on je kamen iz 6. veka. Taj kamen nam je dokaz da nam je hrišćanstvo bilo ovde u 6. veku. On je pronađen u jednom selu par kilometara od našeg manastira. Kao poseban kuriozitet i nesumnjivo najvredniji eksponat, u ovoj riznici se čuva i štap Svetog Save, što je gošćima bilo naročito interesantno. Taj štap Sveti Sava je dobio 1219. godine kao potvrdu autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. On je originalno bio drven sa kristalom na vrhu, ali naknadno u 17. veku monasi su ga okovali i na njemu napisali tropar. Žezlo dobijeno u Jerusalimskoj patrijaršiji kao simbol dostojanstva pravoslavnog arhijereja, danas je jedini sačuvani lični predmet Svetog Save. I iako je prepravkama u dobroj meri izgubilo originalan izgled, pretpostavlja se da je glava žezla ostala autentična do danas. Najviše mi se svideo štap Svetog Save, za koje kažu da je na početku bio od drveta, a kasnije su ga monasi okovali. Pored ovog blaga, riznica baštini i veliki broj starih knjiga koje otkrivaju korene srpske kulture. Najstarija nam je knjiga iz 14. veka, to je ručno pisana knjiga, a takođe imamo i štampane knjige. Jedna od najstarijih i najvrednijih jeste Cetinski oktoih, koji je izdat 1493. godine, koji se nalazi u našim vitrinama odmah sa desne strane, vidjet ćete. Eto, to je ono najosnovnije i najbitnije vezano za našu riznicu. Na osnovu priča o vrednim predmetima iz ove arheološke zbirke, među kojima je ikona Bogorodice stara više od 5 vekova, dame su zaista na trenutak mogle da se vrate u prošlost, pa su prezadovoljne sa puno pažnje razgledale izložene eksponate. Uživala sam u priči monahinja, jako su prijatne i voljela bih ponovo da dođem ovde u manastir. Mati je pripremila za vas poklone, da vam se na neki način oduži za vašu posetu. Veliko hvala. Bogu hvala. Dame su od sestrinstva manastira dobile vredne darove, među kojima je i ikona Belog anđela, kojom su sve do jedne bile duboko dirnute. Hvala na gostoprimstvu Paraskevi i Tatjani. Hvala im na lepim poklonima na ovoj divnoj ikoni i na ove dve knjige Beogradu u molitvi i o manastiru Mileševa. Gošće su srdačno pozdravile monahinje i sa Petrom u društvu polako kreću dalje. Devojkama je u kuhinji ostalo još samo da pripreme slatki kućer, što je za ovu priliku drugo ime za... Gurabije. I za to nam je potrebno od namirnica jaja, šećer, ulje, jogurt, prašak za pecivo, vanilin šećer, korica limuna, brašno i kocka šećera. Za početak u činiju idu tri jajeta cela, pa im se dodaje isto toliko kašika šećera. Idemo šoljica i po jogurta. I šoljica i po ulja. Možeš pravo u tu šoljicu, sve ide zajedno. Jogurt i ulje dodati. I to se penasto umuti ručno viljuškom. Šta je sledeće? Sledeće što je samo vanilin šećer, ti mi izrende malo korice limuna. U smešu ide kesica vanilin šećera, a Goca po dogovoru renda koricu limuna. Evo, i to će sada učinio.
Sad stavljamo brašno. Zatim? Brašno za pecivo. I sve to dobro umutimo varjačom. E, posle ćemo umesiti rukom dok ne dobijemo glatko testo. Sad će to Jasmina čas posla. Testo je dobro umesila rukama, pa... Pravimo male loptice. Kad napravimo, stavljamo kocku šećera unutra. Tako oblikovano testo seli se u pleh obložen papirom za pečenje. U sredinu svake od gurabija ide po jedna kocka šećera i tako su drugarice bez pomuke privele kraju pripremu deserta, a sa njim je spreman i čitav današnji ručak. Da se zahvalim Goci na pomoći. Nema ne čemu. I drugi put. To je to. Ovo je spremno za pečenje. Jasnine drugarice se nakon obilaska Mileševe iz prošlosti vraćaju u sadašnjost. A na obali Lima ih dočekuje niko drugi do Jasnin suprug sa njihovim sinom. Drage dame, naš divan grad je važno videti sa reke i za tu priliku je naš domaćin Simo ovde da vam omogući taj doživljaj. Za reku Lim kažu da je sveta voda jer na obalama reke Lim nalazi se i Davidovica i Kumanica i manastir Mileševa je tu jako blizu, ostaci manastira Mili, tako da vidjet ćete i upoznat ćete šta znači sama reč Sveti Lim. Gošći će ni manje ni više nego na rafting. Rafting spada u grupu ekstremnih sportova, ipak morat ćemo malo da vas zaštitimo. Daću vam svima i po kacigu i po pojas radi vaše sigurnosti. Oduševila sam se jer to zaista se prvi put srećem u životu sa nečim takvim. Devojke su se u Siminu i pomoć njegovog sina propisno opremile, navukle prsluke, stavile kacige i dobile vesla. Ovo je čamac, a ovo je veslo. Kako pravilno držimo veslo? Tako što stavite ovako na kacigu i pravite dva ugla od 90 stepeni. Znači, tako se drži. Kako se vesla? Znači, našli smo dužina koja je, idemo ovako. Telom napred i telom vučete pozadi. Telom napred i telom vučete. To je veslanje. Jeste spremne? Spremne. Spremne ko zapete puške, mada nije da im je baš sve jedno. Malo smo se uplašili, ali tu je bio Sima da nam pomogne. Devojke su ipak uspele da prevaziću početni strah i pod Siminom komandom spremno zaveslale u ovu avanturu. Ajmo napred. Evo vas na Limu, jednoj od najlepših reka za rafting. U Srbiji, ja mogu slobodno reći, i u regionu. Izašli smo iz kanjona, sad polako ulazimo u grad, tako da ćete imati prilike da vidite i Prijepolje sa vode. Inače, rafting na Limu počeo je 2000. godine. Igrom slučaja ja sa mojim prijateljima smo i začetnici splavarenja na Limu. Branka, daj malo kontre. Bravo, bravo. Ti ćeš već i položiti za... Hvala, to ti kažem, za te. Evo te. Odlično. Ivana, kontra. Branka, veslaj. Vesla Branka i sve snage. Prosto nisam verovala da ću raditi danas ono što sam radila, da ću biti kormilar na tom brodiću. Najbolje je veslala Brana i Ivana, a i mi smo pomagale pomalo. Pomagale i poprilično spretno veslale, zadivljene veličanstvenim pogledom sa reke i klisurama kojima su prošle tokom ove kratke, ali vrlo uzbudljive vožnje. Pa nije bilo naporno veslati, zanimljivo je bilo. Od veslanja se nisam uopšte umorila, jer ja imam kondicije za još više da veslam i valja mi malo da se razradim. Devojke su se, kako reče Danica, lepo razradile, pa su bez mnogo muke doveslale nazad do obale. Sime i Strahinja su im džentlmenski pomogli da izađu iz čamca, pa ih nasmejane i pune utisaka ispratili do kopna. Prosto je neopisiv osjećaj. Nebo iznad vas, voda ispod vas, vetar u kosi, adrenalin u krvi. Prosto treba doživeti. I to nam je jedno veliko životno iskustvo. Slažemo se. Kako je bilo? Ludo i nezaboravno. Vidimo, važi, vidimo se, nadam se opet. Baš tako. Bogatije za ovo neočekivano, ali zaista posebno životno iskustvo, sada već kao prave rafterke, devojke su se pozdravile sa domaćinom i krenule ka kombiju. One će sa Petrom nazad do Kamene gore i domaćinstva Simović. Ručak je uveliko spreman, pa Jasminina naslednica Jana u narodnoj nošnji već privodi kraju postavljanje stola u brvnari. Etno ambijent, pa takav i sto. Plavi detalji na svetlo-zelenom stolnjaku,
Jednostavna i efektna dekoracija od poljskog cveća, čaše i escajk. Kao i ono bez čega se ne može, jelovnici i kartice za ocenjivanje. Spremno je naravno i osveženje. Sve je na svom mestu. Evo ih sada i gošće. Vodič ih je, kako je i običaj, dopratio i poželeo im lep ostatak dana, a one zadovoljne obilaskom požurile da zauzmu svoja mesta. Prvo što je devojkama privuklo pažnju bila je upravo dekoracija stola. Poljsko cveće možda služi u svrhu ovako dekoracije kose. Ja mislim da je ovo hajdučka trava. Aranžman današnje domaćice mi se zaista dopao. Jednostavno i lepo. Pa da pogledamo šta nam je domaćica pripremila. Samo izvolite, tu su jelovnici. Predjelo češke. Šta bi to moglo biti? Šta mislite? Zna li neko? Neko testo u kombinaciji sa mesom ili... Neka pita. Pita nije, a mesa će biti. Pa sigurno neko tradicionalno jelo, ovaj kraj pretpostavljam da je domaćica vodila računa o tome. Tako je. Glavno jelo, rogovi u magli. Na šta vas to asocira? Junetina, teletina, a možda budi divljač. Da. Sa dodatkom povrća. Nešto slično gulašu. Teletina sa povrćem. Danica poprilično precizna. Poslastica, slatki kućer. I opet mislim da je to neki suvi kolač. Nešto na tu temu. Pošto su kratko prokomentarisale jelovnik, gošće su rešile da se malo osveže domaćim sokovima, nazdravile, a onda se prihvatile i olovaka. Prvo što ocenjuju su, kao i uvek, dobrodošlica, ambijent i dekoracija stola, za koju su sve od samog dolaska imale samo reči hvale. Dekoracija je jako neobična, oduševilo me to poljsko cveće i sam ambijent jako je lepo. Pošto su obavile prvi zadatak u ovoj sezoni, devojke su kartice sa svojim ocenama predale Jani, koja će danas biti zadužena za korbicu. Mlada dama je bila brza, pa njena majka u kuhinji može da servira predjelo. Češka je gotovo. Sad malo duže mešamo da bi se geršla i piletina sjedinili da dobiju neku kao vlaknastu teksturu. Pa kad je dobiju, češke stiže u tanjir. Ozbiljna porcija. Još nešto? Dodatak će biti parče sira. Obavezno ide kajmak koji će da se istopi. To je to. Kao jedan od autentičnih specijaliteta ovog kraja, češki uz dodatak sira i kajmaka mogu na sto. Kako ih je Jana poslužila, tako su devojke pomalo zbunjeno pogledale u tanjire. E, dalje ne znam šta je ovo. Da, mora da probamo. Morate, naravno. Probajte, pa da čujemo utiske. Ovo je kuvano meso. Kuvano cepano meso. Da, kuvano meso. Ovo je piletina. Piletina. Da, da, ali kako odrađeno? Pa da li kombinacija mesa? Što mislite? Ja bih rekla da je kombinacija, nije samo piletina. Nije piletina, samo. Ja mislim da je ovo piletina. Samo? Samo piletina. Dobro mislite. Meso jeste piletina. Kako se sprema, ne znam, ali znam da je jako ukusno. Pa ja ovo jelo nikad nisam probala, jako mi se sviđa, jako je ukusno i neobično. To je nešto što se u našim krajima ne sprema, nikad ranije nisam jela. Ajde kombinacija mesa, pa možda sam pomišljala da je neko testo dodato, da je zapečeno, da ovo, da ono. Međutim, te namirnice koje je domaćica koristila nisu mi padale na pamet. Izgleda da gošćama i dalje nije jasno od čega se sve sastoji predjelo. Ali to ne sprečava da uživaju u svakom zalogaju. Češke su mi bile vrlo lepe. Uopšte nismo mogli da odgonetnemo šta je u pitanju. Jako neobično. Neobično, ali reklo bi se i ukusno. Zaista je ovo bilo dobro za početak. Divno jelo. Hoćemo da ocjenimo? Može. Možemo. Samo napred. Tu su olovke, tu su kartice. Znate šta vam je činiti. Podsećamo, gošće ocenjuju i sva tri jela pojedinačno, vodeći računa o poreklu i originalnosti svih namirnica, te o načinu na koji su one iskombinovane, pripremljene i servirane. To su pravila od prvog dana i važe za sve. Kako su dame završile, tako je stigla i Jana. Još jednom je pokupila kartice, a Jasmina je u kuhinji, spremna da servira glavno jelo. Skidamo džak. Skuvala sam krompir kao dodatak. On je već u tanjiru. Pridružuje mu se sad i teletina sa još malo povrća. Stavit ćemo malo safta preko krompira i stavit ćemo kašiku kajmaka na svaki krompir. Lepo! Moje glavno jelo je spremno za posluženje. Još jedan specijalitet uobičajen za ovaj kraj.
teletina na pari sa povrćem i kajmakom pride. Rogovi u magli stižu pred gošće, a tu su već domaći hleb i salata. Izvolite. Hvala. Prijatno, dame. Hvala. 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 E sad da vas čujemo. Ovde definitivno nećemo imati problem da otkrijemo šta je. Junetina sa krompirom i kajmakom. Meni isto miriše. Jeste, juni. Ili teletina. Teletina je u pitanju, a i sve ostalo je jasno. Mada je neobično ime ovog jela damama izgleda ostalo nepoznanica. Ali mi nije jasno šta to znači u magli. Zato što se dugo dinsta i ona isparava. U nju se sipa voda i ona dinsta, se dinsta i ona se isparava, zato se zove magla. Upravo to slažem se. Meni je jako lepo, ja ću se potruditi da ovo sve pojedem. Što da ne? Samo vi uživajte. Ja lično volim to jelo i mi isto kod nas tako nešto pripremamo. Prelepo je i ukusno. Glavno jelo je baš bilo prelepo. Prelepo. Pa su gošće iz sve snage prionule na svoje porcije. A domaća lepinja. Ova domaćica se zaista potrudila. Potrudila. Da sve bude kako dolikuje. Ja ću da probam vitaminsku salatu. Mm-hmm. Meni ovo liči na sarajevski somun. Sarajevski sigurno nije, a na somun zaista liči. Važno je da je sve ukusno. Glavno jelo je bilo fenomenalno. Zadovoljne, gošće su pojele koliko su mogle. I još jednom se prihvatile posla, sada da upišu ocene za ove već pohvaljene rogove u magli. Meni se dopalo ovo meso, ali posebno ovaj kajmak na krompiru. Da, i meni se to dopalo. Mislim da su baš sa ovog podneblja sve namirnice. Da. Jelo je bilo toplo, lepo servirano. Sve kako treba. I treći zadatak za danas je obavljen, pa još jednom stiže Jana. Kartice će u korpicu, korpica sa njom i sad se čeka samo desert. Gurabije su pečene. Uz gurabiju ćemo napraviti voćni jogurt. Da vidimo. Ide domaće kiselo mleko, džem od šipurka. Sad ćemo to lepo da izmiksamo. I kada se to izmiksa, spremno je. Nasućemo malo voćnog jogurta. Moj dezert je spreman za posluženje. Gurabije sa domaćim voćnim jogurtom po Jasninoj recepturi, nazvane Slatki kućer, za kraj prvog ručka u ovoj sezoni. Stiže Jana da posluži mamine drugarice. Ovo je gurabija? Tako je. Pa šta je ovo? Nikad nisam probala gurabije. Evo sada prilike. Ja sam to jela nekada kod mojih u Hercegovini. Prepoznala sam prosto kako izgledam. Gurabije su inače kolač koji je takođe zastupljen u krajima odakle sam ja poreklom, odnosno u Bosni i Hercegovini. Kada sam videla kako izgleda, setila sam se to kolača koji sam jela kao dete. Brašno, šećer, možda mast. Osjeća se aroma limuna. Da, ima korica limuna, čini mi se. Ima. Ovo je neki izmišljeni kolač koji su nekad naše bake pravile sov. Kada nisu znali ni šta je pudim, ni šta je čokolada, ni šta je margarin. Ja sam probala gurabiju, posjetila sam se na moje detinjstvo, na moju baku. Vrlo je lepo, ukusno. Ja volim takav suv kolač. Ali ovaj šećer u ovom kolaču kao ušuškan je. Možda je zbog toga dala ime kućerak. Možda. Ja stvarno ne znam šta je ovo. Ovo ti kao neki pudim. Mene ovo ne liči na pudim. Ne liči zato što i nije. Voćni neki beli. Da, da. Možda malina, borovnica, nešto je pomušljeno. Kiselo mleko sa nekim voćem. Da. Kao voćni jogurt, poput toga nešto. Mm-hmm. Tako nešto. Domaće kiselo mleko pomešeno sa džemom od šipurka. Dopomi se taj domaći voćni jogurt. Jako zanimljivo, domaćica spremila i svaka je čast na tome. Ja se recimo toga ne bih setila. Devojke su se opušteno ćaskajući lepo zasladile, a sada je već vreme da upišu za danas poslednje ocene. Podsećamo, tek kada i to završe, Jasmina može da im se pridruži. Pre nje još jednom stiže njena ćera sa korpicom. Lepa Jana je pokupila kartice i povukla se, pa je gošćima ostalo još samo da pozovu domaćicu. Mici, Mici, Mici! Stiže Jasmina koju su drugarice već prozvale Mici, raspoložene i sa punim rukama poklona. Nadam se da ste uživale, jel se bilo kako treba? Jeste. Žena se potrudila da nam stvarno pripremi domaće jela. Odlično je bilo sve. Drage moje dame, imam poklon za vas. Da vam Kamena Gora ostane u lepom sećanju. Hoće sigurno. Kako već to tradicija i običaj kuhinje moga kraja nalažu, Jasmina je svoje drugarice obradovala domaćim proizvodima.
Dobili smo prelepe poklone, autentične za ovaj kraj. Dobili smo prelepu flašu. Unutra piše Kamena Gora. To mi se jako svidelo. Svideli su mi se pokloni, pogotovo slatko od borovnice, pošto u mom kraju nema borovnice, ali jedva čekam da probam kada dođem kući. Pored tih, devojke su naravno dobile i prigodne darove od turističke organizacije Prijepolje, što ih je takođe veoma obradovalo. Ali to nije sve. Imam još jedno specijalno iznenađenje za sve nas. I to kakvo? Damama se sa harmonikom pridružio prijatelj Simovića, Dragan Kaljević Gagi, koji je naravno odabrao pesmu bez koje u ovom kraju ne može da prođe ni jedno slavlje. Muzika je zaista bila onako iznenađenje, svi smo bili veseli, pozitivne, naročito domaćica, onako vidi se baš da je Meraklija, što mi se veoma dopalo. Podigla atmosferu, sve nas je podigla na noge i zaista je bilo fenomenalno. Baš mi je drago što nam je domaćica bila vesela, razigrana, raspevana. Baš tako. Pa se ovo prvo druženje novih učesnica Kuhinje moga kraja završava uz muziku i pesmu u sjajnom raspoloženju. Povukla me ta atmosfera i zato sam ustala da bi se veselili. Dame se i jesu lepo proveselile za kraj, pa se ovaj njihov susret pretvorio u pravu žurku. Svidjela mi se i atmosfera na kraju, sve je bilo fenomenalno. Jasmina je lepo ugostila svoje nove prijateljice koje su u Kamenoj Gori provele izuzetno zanimljiv i uzbudljiv dan. Od gostoprimstva Simovića preko specijaliteta ovog kraja do obilaska Mileševe i raftinga Limom, sve je na njih ostavilo izuzetan utisak. Mnogo je lepo bilo. Kompletan utisak moj o današnjoj domaćici je zaista pozitivan. Biće da sve misle tako. A ako se po prvom susretu sezona poznaje, biće ovo još jedna avantura za pamćenje. Mnogo mi je drago što sam se ja i moje drugarice zbližile na ovom prvom putovanju. Bilo je veselo, super je bilo. Super, pa će tako biti i za 7 dana. Gledajte Kuhinju moga kraja. Ljubio se njene, što ostaše meni duže.